To se desilo za vreme malog odmora i u popodnevnoj smeni kada roditelji dolaze u boravak, a na tom ulazu se ulazi da se dođe do boravka, roditelji dolaze po decu u to vreme, tako da zaista ovaj da, mi smo sada preduzeli nove mere, znači neće više biti otključan ni taj ulaz, roditelji će dolaziti samo na veliki ulaz, svi ulazi će biti zaključani i za vreme i velikih i malih odmora, tako da ćemo koristiti samo jedan ulaz za sada, a u dogovoru sa roditeljima vidjet ćemo kako ćemo i šta ćemo da uradimo da još više obezbedimo sve ulaze, da obezbedimo sigurnost dece, da vidimo šta ćemo uraditi. Znači, mi smo već održali roditeljski sastanak sa roditeljima učenika kod kojih je ova osoba ušla i izašla. Roditelji su nas podržali u svemu. Naravno da deca zaista ništa nisu maltretirana. Napravit ćemo još, verovatno još neke mere da zaista deca budu potpuno obezbedna.